Hoću, ja sam vežbao pre 2 godine. Sve sam se, otrombolio. Satro se uši. Možete izaći. Hvala. Je može valutka sa mnom da uđe unutra? Ne. Ne može. A ovaj kolega, jer ovdje nema tuširanja. Ne, za vas bolje ne. Ko je ovaj do mene, čupko? Sedi. Slušaj, ti ćeš da budeš moja kurvica ovdje u zatvoru. Ajde vam ulazi da ti pokažem. Ajde, hvati me za džep. Hvati me za džep. Marin za kolega. Ne, neću te vatam ja. Ajde, za džep me uhvati. A? Došao je neki gospodin. Je ti ovo odrođenje ovdje? Šta ti je ovo? Ju? Ne država, nešto tražila. Ju? Šta? Šta sam ti našao ovdje? Ti je ovo odrođenje kad se rodio? Šta? Ovo zguz zašto imaš? Jedi mangupi iz bušilije. Možemo je naš po primu. Budala.